A šta da kažeš? A ne znam šta. A šta da kažeš? Može Miloš, nemoj da diraš tu odmah večera, sve je moj. Šta da kažem, šta da kažem? Šta da kažem? 200 dinara. Kasni, momci, kasni. Morao da te menjamo. Brate, imao sam, on nisam mogao da pomerim, brate, iskreno. Pa rekao sam ti, pisam ti poruku. Nisam gledao. Pa šta gledaš, u šta gledaš? Ti samo gledaš kada šalju pare, brate, na Viber i na WhatsApp, a? Da. A? Da. Samo to. Pa gde ćeš direktora, ti na direktora krenuo, gde si ludi. Gde si na direktora? Čime mi liti? Evo, došlo malo da... Šta će popiš? Radim, tu na čekaj, polako doći do tebe. Čima novo? Da, svašta. Čekaj, si probudio, jesi? Zona se vratila, pobegulja. Yes. Jo. Zbog čega se vratilo? Pa nema te. Juče se vratio. Znači baš je klošače. Pravo na klošače, a kume, pa, ti kameni. Šta nije htio da ga primi na gajbu? Ne, nemoj tako pričati, bro, brate. Na to da radiš, bro. Što ga nisi primio na gajbu? Pa primao moj kod mene na gajbu. Ti još sam krevet mu nabavio, jednoga tamo. Nego on nije hteo, a? On neće. Ja neću, brate, da ga, brate, ostavim tako na cedu. Jako je jajera, nema veze. Ja. Meni Besin pustio poruku, kaže jutros, kaže, jer Miloš spavao na hacijendi, ja rekao, ne znam, nisam dolazio. Ja sam tu. Uveć je došao. Kad si uvuko? Uveć je došao. Koliko sati? Uveć. A dobro, spavao si u studiju, spavao si u kombiju, je tako? Da. Evo, neko je pišao ovo, ne znam ko je. Ali ovo što mi neko napisao. Pišao. Ne znam ko je, ali pozdrav za njega. Buljaš. Pozdrav za njega. Pa da. To je neko od ekipe. Čekaj, ti misli, ono da si se vratio, brate? To je neko od ekipe napisao. Da. Nego? A jučer je došao. To je bila parola sledeća. Nema to dostojanstva, nema obraza. Nema obraza, ništa, čojstvo, nula, sve. Kaže, kičma ga boli, a bez kičmenjaka, kako može? Ne, izašao to. Častio sam Turo, piću tebe, nisam. Nisam ni ja pio tebe, ništa, neće. Ja sam rekao da ga uzmem. Ja nisam uzmem. Ni ja. Nisam ni ja isto. Čovjek koji izašla pesma danas, niti na častu ništa. To je za unutra, a sad za napolje treba. Ajde, idu da mi. Daj pare, aj. Kako da. Bez plata vratim. Ništa, uzmi nešto, neki voši dobar sok. Daj da ga oderam sad. Jel treba i babi? Ja ću rosu vodu, ali nemoj da budem smoran. I babi, nemoj hladno, molim. Kupi 100 grama kafe da imamo. Nemoj hladno, nemoj hladno. Šta da radimo s tobom, sine? Pivo. A šta da radimo bez ime, sine? Ozmite pitu, šta da radimo? Pa nisam ja tata. Pa nisam ni ali, ja. Znači to krpelj. A ti mi je... A šta mu radim? Ja imam. Kako šta da mu radim? Brate. Viš da je manijak, da je polupa, totalno. Evo neka, ja mi nisam... Rekao da će se uzbiljeti malo, tako bi došao Žoka. Viš da maltretira ljude, bre. Rekao više, neće više da glavim. Ako treba, kaže, ima da ljubim noge Duletu. A? Da si rekao tako? Pa, jučer je bio. Ne, meni, kamenom, kumu nje. Evo stiže voćni sok za tebe. Da, stiže gajbica. Jučer je došao. Može. Kaži mi, šta je bilo. Da. Iz prve ruke. Dobar dan. Šta ćemo da radimo, brate? Moram da uđemo od popiću majci na samo i morat će i klubu isto mjeliti, pošto mjelite stano. Dođi, ajde, svi ćemo na sekundu. Kako ste? Dobar dan svima. Dobar dan. Dobar dan. Imamo jedan spak. Mi smo vaši veliki fanovi iz Barcelone. Iz Barcelone? Mi smo došli iz Barcelone. Pa dobro, niste došli pravo ovdje, da ste ovako... I stvarno poštovanje. Ćao, pa to. Poštovanje. Samo na 3 minuta da napušim Žohar i dolazimo. A treba mi mjeliti, treba mi mjeliti. Nećemo mi da vam smetamo. Ma slobodno, uživajte. Uživajte. I ti si ovdje došao, sine, ti i ko tata i... Samo mama vam fali ovdje da se parkira na hacijendu. Akines. Došao malo. Sedi Žohar u tu vratu. Šta da radimo mjeliti svojim gospodinom? Ajde, ti si tu s njime stalno, vidiš šta se dešava sve. Da kažemo, prisustvuješ tim scenama kada on prebaci i nasilju ponekada. E tako? Da li postoji rešenje za uvašku? Ne znam. Dobio je hlađenje, on se ne drži toga. Dolazi uveče, maltretirao da uđe na silu. Isto ću maltretirao, jeste? Pa tako, kažem im da ih... Dabra isto, te da baci na pljugu. Možete Dabra glasno da ga izbacimo. Pamti on sve, znaš? Ne znam, šupa jedino rešenje, pa... Neka adaptira polako, neka snima tu live-ove da... Pa nije loša ideja šupe, znaš ti ne? Jel bi se parkirao šupu? Ne. Nego? Otišao. Pa nećeš. Pa što ti si otišao juče, sine? Zato što sam sebao pare. Koje pare? Pa ti nisi nimao pare, sine. Imao si još ti ja dao juče. Išao u sigurnu kuću za muškarce. Da, išao da kocka. U toplo. Nisam. A počeo da kocka, joj fano ne znam, počeo da kocka isu. Ne. Šta nisi? Pa
Samaljujem se tamo kanališ po Linkodjanicu. Ima ladna voda. Je, sve ladno ima. A ima velika da nije ladna? Nema pa sad. Pitaj, ima, ha? Ima si da nije. Šta ćemo raditi možda? Mora da obećaš nešto, brate. Ili da obećaš ili da se razilazimo. Jedan smo sljedeća destinacija, iskreno, Šupa. Materijal ima, neka sređuje, ostavit ćemo nešto alata, uključimo stalak. Radi molera i gletuje, neka navlači lepak mrežice. Može Besnić da mu uradi u srcu. Ima celu zimu. Hoće, vidit ćemo da će Besnić u srcu da mu uradi s ovom. Moći ću mu i ja povremeno nešto. Ovo... Moraš da, brate, moraš da pesneš da mu tetiraš ljude ovdje, brate. Napran si posto, ozbiljno ti kažem, sine. Mislim, svi mi znamo da se deremo, da galamimo. Znači, svi to umemo. Ali sve postoje razlog. Ma nema razlog kako ti, bre, tebi svi smetaju, bre. Ti si najbolji i najveći, ti si najluđi u stvari, sine. Što je dosadno? Kako, brate, šta ti Hos uradio, praga šamaraš? Šta ti uradio čovjek koji je polupa, nema gram mozga u glavi? Neće da mu da izgleda. Pa da, je, ide na to. Kuma, isto drkaš, a znaš da je poremećen, da je psihopata. Tražiš, čačkaš vaginicu. Drkaš ove klince, tu oko sluge su ti, brate. Pa jesne, tako? Šta je častiš, bre, sine? Kupiš mi jedan sok i mu tetiraš i ceo dan. Da. Pa gde to ima, brate? To ne moraju zabeli. Pa znaš ti šta ovdje uradim ovdje? Znaš šta bi ovdje bilo? Evo, ti nisi bio, sine, će ovdje iščistaj, brate, eto. Juto šta je očišćen, to ne znaš. Sudovi su očišćeni, oprani. Sine, ovo ti je posljednji put, ozmijem ti kažem, znači, še jednom budeš neke sve, ako sam ja video ono večer, došao i prisutno tome, uradio, ja ću se ono da te katapultiram. Evo, ja vam ti kažem, brate. Neću slušam to više, gledam te nebuloze tvoje, premećene. Pij, brate, ne možda piješ, vezi, spavaj se. Ne možeš ti pok piješ, nemaš 30 piva i kao ti si mangu, pa ko može ponese 30 piva? Pa niko. Pa što onda radiš to? Popi 7-8, ko ti brani? 10 popi. Jedi. Evo ti. Evo, doručak, večera. Doručak. Evo ti doručak. Doručak. Idi, ponesi 5, stavi u tvoju cegricu. Ne nosim, bravo, sve treba. Pa ne trebaš mi, ja ćeš na lopatom, onda kopaš. Pa dobro, šta? Evo ti, kad šef ti je besim ponovo. Nesim. Uđeho, kao kažu, murta, nes, jako kurta, uđeho murta. Kako se pozdraš? Uđeo sam veliku. Direktora se pozdraš. Ja slušam njega. On je genijal. Sad ja mogu. Ne, sad je Meli direktor, a ti si šef, a ovo je slušan efendija. Ovo je na pljugu, sire. Ja nisam slušao, imam piće. On ide na pljugicu. Tu guža spari. Pa, jel su dogovorili? Da ga trpam. Znači, normalno, mora da trpaš uvek. I ti su, ko ti trpe ga slabo. Eto, dogovorili smo se, znači, opet je tu Jajerica, bude li ti će biti, tu biti, oko Špijunsku, bude li prebacio, kučuje se, zoveš me, ja dođem, sine, spakujemo prnje, vozimo ga, ja ga ubacim, otim veznaku nade, na džubre tamo ga istovari. Kod mame. Vidio sam klip, ovaj, ima i kapija. Ali mora da se nosi sad neke posljedice, bar mame sad, neke. Sad, evo, da, ide na opatu. Da se prebaci u Hosićev krevet. Misliš to? No, kako za... Ovo je prvi korak, dalje Šupa sljedeći. Ne diram se, neka sredi tamo i onacim, ali nemoj da mu ne, ti izbacujem ja, nisam te doveo ovdje, niti se ti izbacujem. Niti te oblačio, niti te trpaš, ovdje rekliš. Ali jednostavno moraš da snosiš neke posljedice, da se osinaš. Da, veze, opraštam ovaj put. Penal, ovaj put. Opijel mu opraštaš ti. A? Opraštam ovaj put. Sad ću da snimam sve. Jest. Da, snimajte sve te sve probače. Ja rekao, ima da nas gazi sve. Jer prvi će mene, pa Besima, pa Melike. I dobra, i dobra. Nemoj mene, nemoj da mi mešate, nemoj će bude ovdje haos, brate. A prvi će mene da... Ne, Miloš, moj brat, vrate, Mili, celu noć sam brinuo oko tebe. Evo, što ga ne vodiš kod tebe? Tamo vodi ga tamo za njim, brate. Ne, u selju. Nema gajbu, nema. Slušaj, mora ti nađi neku zrinu i je sa mnom tamo. Neću. Njemu treba tip. Ne valja tamo voda, ne sviđa mi se voda, bio sam u zrinu. Ima piva tamo, nema. Pazi, jeftinije ti je pivo i vino nego voda. A ti vodi ne koristiš tako da ti se isplati. Šta će da pije? Odavde kad ponese jednu gajbu, to popije tamo i šta će posle? Ne mora da radi, lopak mora da radi. A on neradnik, brate, ne može da zaradi. Slušaj, to ne može da zaradi. Ne može da zaradi 20 € jedan dan. Dobro, ali to je potrebno svaki dan ima posla, pa svaki dan 20 €. I onda kad ja pravim pite nešto 1%. Ovo i onda napadem, zašto? Što ja sposoban, ja radim. Hoće zaradim, brate. Ovo Jajerica ništa. Ništa ne može da zaradi. On te samo uče za rukav. Ko krpelj. A do stop i traži 1000 dinara, 500 dinara. Ne mu daješ? Pa da, brate. Ne mu daješ, ja uvek imam pare. Daj vadi. Nemoj da loš. Daj vadi. Nemoj da loš. Gle sad, a znaš ko pokaže pare? Da, evo, nemaš 600 dinara sve. Jel vam pojao sve što ste imali zima? A čekaj, gdje ti ima euro, što si pacao? Je sve pojao, pacao. Kaže za ovo. Ko, žokar? I što je rekao, petica? Ne, jedinica. Ne. Ja juče nisam bio tu. Jel je ovo, ko da ga slima neko, znaš, i kaže, ova klopa, ne sviđa mi se. A pojao sve, a?
Da, ko da ga snima neko, a ja on tu on je. Kako je poremećen, brate. Ne, su izvadio pečurke, ostavio. Pa da, ne valio pečurke, kad imam... Da, lato, ništa, dogovorili smo se, znači, ovo ti je posljednji put, znači, pebač je sljedeći tvoj, čekamo, znači, pod lupom samo da znaš. Mogu ja da dođem ovdje? Možeš umjesto nekad upadneš. E, mjesto je. Ništa, hoćemo, da, hoćemo na gradilište. A meni plaćiš posle kiriju da, mjesto mene da živiš ovdje. Kaj, sine? Pa mora ga nabiješ ovdje. Pa nabiću ga, polako. To ga slede. Ajde, kopi upade. Mnogo se kurči, sine. Smrdita, ajde kući, smrdita. Brzo! Ajde, kurina mala! Šta hoće ova Zoljita, debelita, ajde. Ajde, kući, brzo! Kući. Ajde, kopi, drži ovo tamo sve unutra. Ovratam nerad, ne mogu ih otvorim. Stvarno mi kako se zove, brate, Petra je, brate, majke mi. Sve okej, okay, zezamo se, ludilo, ono, prebacimo svi mi, razumeš? Pa je ključ izgubio isto. Ljudi se bune, bre, što smo ga diskvalifikovali juče, bre. Pa ne vidio ni pravu sliku iza kamere. Bre, ludak, bre, ozbiljan čovječ. Jer sve deluje kao on pravi neki show galami, ali on to nastavlja i kad se završi snimanje i psuje i vređa. Da, traži batine, non stop. Vrta pijem mi se. Ko siću psuje i majku, ko se mu stalno govori nemoj to da pričaš, on opet i to baš ono... Ubija ga, brate. Pa i ne dolazi zbog njega. Pa ne dolazi, od tere ga. Ma tete ga, mislim i ko se polupa, razumeš, a nema veze što ga trkaš, brate, non stop. A nek dođe čovjek, nek se okupa. Da, da, jedini nek ide svojim putem, komu brani, brate. Svakako ga nema po nedelju dana i jedan dan dođe i presedne. Ovaj ga ubija, uništava ga, brate. Evo. To je to, ja mislim da mu ovaj ne da, pa zato ga ovaj treba. Moguće. Ja mislim da su ni dvoje možda bili u nekoj raspravi, znaš. Probali da se gađi, on ne ide. Ja vidim da ga Hose stalno brani, dobar je, Miloš. Da, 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 izgleda ga guzičio, ja. Pomog. Neđmija! Moj brate, dolazimo da završimo tu kuću, bre. Malo kasnimo danas, znaš ti ne. Pa ti ništa, mi morat ćemo da radimo. Nego sam danas, malo sam kasnimo, sam nekih obaveza. Gdje se kad su mi pljugi ispali, nisu. Ovaj, su doma piće za Neđmiju? Ko? Nemam. Pa da piješ ti nešto isto. Če da piješ nešto? Voda. Daj tu voda, pa bit ću meni posipa. Evo, ne, ti ne, uzmi za cepaj. Ajde, cepaj. Uzmi cepaj, sine, kupit ću ja sebi posipa, lagano. Šima Čelova? Šta radiš? Sandokan, kako je ba to? Opa, ima za klopu nešto. Šta je ovo, Neđmijama padne kiša, brate. Prvi put da sam došao do njih nešto jedu, imaju da jedu, vidi šta je ovo. Tu kujte, nije. Nije. U, brate, šta je ovo? Sprat, a? Pa sprat, a? Što je grlo ovdje? Pa, ker ovaj smrdi, brate. Koji ker? Alex? Čemu smrdi, brate? Smrdi, ubija, brate. Piši. Kako lepo, nema vode. Aha. Super, ješ ako ti je suvo sada, neći mi, jeste? Ama? Kako je suvo sada? Da. Super je. Vidjet ćemo kad bude pala kiša, opet imaš tu slivnik, ima sve da ide dole. Tako da ne sikiramo se mnogo nešto. Besi, tuši ovako, dođi vam, brate. Ajde. Ajde bito, brate, dođi vam. Učiti ima dim u ovoj kući, brate. Uf. Čuje dim. Tu, brate moj, šta je ovo, brate? Ima li svetlo vece, upali? Ima, ima. Kaže, brate. Tuši ovako, mora pomogneš na vecu da spucam ovo. Dobro. Da se bacite ova dvojica, pa. Koji je danas, 27. Koji si pomoći vam isto, ajde. Moramo uvjetiti jedan deo, dajte ga zajedno. Dobro. Može ovo, ali ovo izat ću ja u rupu. Nije problem. A ovamo će da se lepiš. Hoću. Sobu i ovo ideo da dovršim. Pa dobro, to su radio jučer. Neko piški ovo. Slušaj, danas je 27. mislim, tako. Ne, danas je 28. Znači ti dan nova godina, brate. Nećemo stići da završimo ovo sine. Znaš šta sam ja mislio? Ja ću njemu svakako danas, ja ne radim u treću večeras. Ja i on, ako možemo da stanemo malo... A šta će ti zamrat ovo sve? Zolji rođendan. Zolji rođendan danas sine. Nego, znaš šta, ja rekao da samo da uradim tamo... A si vidio kako sam uradio juče, samo sa gledu uradim. Ma daj zgazite ovo ovdje sine, zgazite ovo i izađite iz WC-a, brate. Može. I onda ćete zajedno popraviti ove rupe. Ovo, nemoj što da rade. Kameni, Miloš, nemoj što da rade. Može, ZK. Može. Kopi može da služi malo, blej. Može. Što ima, djecu, treći? Ima ništa. Gdje ste bili? Tamo kod Ilja vaša da ušima mačka, to je malo. Pa jesi odmah ovaj sad ne uzimaš ovo? Pa treba mačka. Sad će ti mačka. Tako. Gdje ova Shakira, je tu? A? Napolj. Ej, drži kop, vidimo ovi. A, ne čuri više. Vidimo ova Shakira. Ne čuri? Ne curi više. Da, namestili smo. E, si zbušili ruku, gdje? Da. Pa, u drugu sobu smo prebacili. Cule, vidi. Kad juče? Pa se. E, ne čuri više, ne čuri tamo. Ne.
Idi, drži, ajde, idi, molim. Tamo, idi. To mi smrdi. Hajde, smrdi. Ača. Dita. Neće. Kopi. Ajde, kad snimaš, dođi da šmiglaš ovdje. Oću, oću. Može kopi da šmiglaš. Okej, bre. Ajdemo ko Šahire, da vidimo šta radi. O, Šahira! Gde si, bre? Dođi, dođi. Šta ima, gde ćeš? Ček! Ti je krao, gle! Ne! Oti! Škart! Ti si bio unutra! Ono! Neka! Šahira, šta radiš? Šta ima? Pereš stvari, ja? A, u, koliko stvari. Znam, bre, pusti ga. On je mali, ali dobro. Je doba sad da ne curi više. Evo, Šahira, namestili smo ti sve. I tako, čekaj. Ne curi dim više. Šta spremaš ovo? Pasulj. Samo pasulja. Je mogu da vidim? Pasulja, samo krka. Večera će na žmija. Ova, Šahira, prp. Čisti se, dobro, Šahira. Je dobro, je šporeta, jer ne curi dim više, ne. E, pa na mjesto. Dobro znači. E, Šahira. Znam. Pa idem ja vam. Ovaj kjer, opasan za njih. Mac. Fu, koji dim. Dobro pere, jaj stvari ovdje sa rukama. Ne može i ona više. Leko ko stvari ima. Pa, Afrodita smrda. Afrodita smrda. A? Šta bi to? Tamo je. Šta je Šakira? Ja pere je stvari i ovaj. Sprema je pasu. A šporet je dobro ali šporet? Da. Šta kaže? E curi šporet smrdita? Ne curi, ne. A? Ne? Dobro je sa toplo sve, a? Sam dok kaneš, tima sine. Ne. Hoćeš sok da piješ? A gdje je za njega sok? Daj mu da pije malo soka, brate. Lada mi je. Lada si, da. Biće poslije, uđe tebi, donet ćemo ti, ajde. Kupimo, neka mu kupi Zolja. Pa kupimo ti, što mu ne kupiš ti? A ja nemam pare, to mi dala baba. Pa ima Zolja pare? Nema. Nema, a smrdita? I smrdita nema. Ajde, biće pare, biće. Meni sam dok ono kupiš jedan sok, vama ništa. Jeste bezobrazni, e tako da. A što? Zato što ti piješ sok, ona je popila sok i ona, je tako? Ne. Ja nisam ni popio. Nego, ko je popio? Ja ne, samo ona. Samo ova? E onda nama može, a njoj ne može. Može, može. Može. E, ajde. Zore i šulenje, zore, ajde. Šta je bilo, primjer, ti? Evo im kilke danas. Ko je kilke? Idi miksera nešto, rešimo lepak s njim. Kako nema besime, brate? Brate, ja sam mešao juče. Stavio sam u kabel ovde, zato što je Melito stao još malo da radi. Da mu ne uzem. I rekao, kopi, jel si stavio unutra? Da, on. Ovde je stavio. Sve stavio ruke i kapot kintur. Da nije ušao, koji tim ovdje uzeo od prode za 2000 dinara? Kako? Koji tim nije ušao da unutra i? Ja sam stavio ovde, majke mi, ovaj. Taj Hilti tu i... Ono, brate, brate, mnogo se krade već gleda, ovo ti kaže. Mnogo se krade kod tebe, ja ne znam ko krade. Ovo je ovdje. A kako ja mogu da znam? A kako gde zakloni... Neko iz kuće krade ovdje, brate. Ne, nemam... Pa ko bi uzao? Evo ti. Evo, Farduna hoće. Evo, ovo ima, ali Hilti... Farduna kada Bogami, znači... Brate, ja reću da radim za ovak, brate. Šta je najgore, što sam ja jučer radio s tim Hiltijem, posle kamere i danas ga nema. Nema ni maka, za istuću su nestale. Tješta. Vidim. A vidim, evo vidim, šta ima od alata, mislim je moje čelta, sve odmijem. Evo. Tješta su se jučer danas pojavile, jučer nisu bilo. Ne znam, brate, meni nije jasno rekao uđu nešto. Da, da, ona prdora otvornako. Otvorna se kad im biti mi prdora. Da iznese moj Hilti onda. Pa uzmi tvoj Hilti, ali ne znam moj, evo. Jer imam čime da mešam, ona. Evo ti, ima šipka jedna. Katastrofa, brate, ko sam prvo mogao. Katastrofa, 20.000, ne znam, brate, stvarno ne znam, brate. Ja da radim za alat ovde, ne isplati mi se, Boga mi. A 20.000 košta. Ako uđe, brate, kod mene, brate. Ne znam, brate, ovo deca četvrtaju sa život djeraju, brate. Pa ozbiljno. Brate, kuku prvo, kuku za mene, kuku za mene. A ja sam, mislim, bolestna, ne može ta ostali, a ona prdora otvorna bila. A brata... Kopi, znaš šta radi? Sve ovaj alat i guraju kepek.
Da. Kepe. Sve, i kablovi, i ovo sve, pa ćemo da rasuremo i kući, da vidimo. Sve u kepe. Sve. Kod tebe. Kod mene u pa te pomogi, makni to! Da pomogu. Mudano jedno. Šta radim, sa čime da mešam sad? Ništa, sad popijem kafu i idem u kući. Nema tu šta, brate. Evo. Ne ta, brate. Ne znam, brate. To sam ostavio samo kad duši nešto, da ne ispravljam sa lepa co. Gdje? Stavi tu, ne, ona se vidi. Čekaj. Ko to? Majko. Ne. A to je uzor neki tvoj bratić, odu. Ne bre, kako moje bre. Kako moje? Lepo, tvoj sin, ne ti. Tvoj sin? Daj dolje, dolje je malo prepitala nešto za Hilti, ona zna nešto. Od što je Kodavicu? Jer ona pita gdje ste uzeli Hilti, otkud ona zna, još nismo ni došli. Da, ma opet reke ste uzeli kao Hilti, je rekao. Zna ona nešto, ona nešto. Znači, ma opet Zolja reke ste uzeli kao Hilti. Ko? Zolja. Nešto je spominjala, ja ne znam što... Da, nemam pojma, čemu pričaš ti, brate, ona kao Hilti, nemam pojma. Evo nova kanta za lepak. Da, stavim sve lopke. Sve mi ostaje alat u kola, brate, ajde. Sve. Znači, do šrafog je. Kada se ovdje, brate? Ovo. Daj mi, brate. Ti gledaj, imam, evo, viš ovo. Znači, ostavim koji idiot, zacrnio sam se skroz onim njihovim čumurom. Dođi da ostav. Da. Da mi tamo ko Šakire možda ostav. Ma nije, bre. Jedino ako su ga prebili... E, pa, da nisi Hitoviće? Nije sam ovom ga spakovan. Daj Bože, daj Bože, ne ostavili ništa. Daj ko Šakire. Jel Hilti tamo? Da, Dima ovde, brate moj, šta je ovo? Uf. Šta je ovo, brate, ne znam. Jel Hilti kod tebe onaj? Na A. Na A? Fuh, koji dim, brate moj. Na A. Oturiš pored. Gledaj, brate. Pazi na Kera, da se da zapati. Ne, gdje je Ker? Da? Da nije ostao tu možda? Dobro da vidim kam. Ne. Znači, ovdje čovjek ekscelijan na jednom studiju. Što je važno, ovo je čovjek važno, ne? Oslušići, to su sve. Zašto treba, brato, da se skine sve ovo? I da grejem. Dobre, greje sa Šakira. Ne curiš pored. Ne curi. A gre sad, gre dobra noć, a? Ne curi sad, ne. Sad dobro, mojko. Nesto je Hilti, brate. Nesto. Gde je Zolja? Sad ću da pitam Zolja. Malo pre nešto je rekla Zolja. Fu, brate moj. Ubija ti! Ubija, sine ćelavi. Katastrofa, noć, ti, bre. Ne zmije. Obra, mom, bre, kuku za mene, zme mi svijet. Kuku za mene. Šakira, kad se porodiš, sine? Ne znam, brate, i ja. Oči za novu godinu sad? A ne znam sad, ima na Bogu. Na Bogu si, na milost, na nemilost, to kažu na Boga, tako? Na ruku. Na ruku sve. Sada, sada kada umeš ovdje WC, mašinu kupiš novu, ubaciš, pa, 50 eura. 50 eura, brate. Pa, popita čovjek. Ti kad si imala pare, piješ sokove, jedeš keksove. Ti bi da se rup za decu, ti stavi puno kesta, da da pologuš. Srup za kafe mnogo i stane za nos, srup za pike, za sve, za decu. Ali vidi, ajde prolazi. Ajde vidim, ajde, da vidim, ajde. Da vidim Šakirić, ajde. I šta se bilo? Bo šta na mala boga mi do lepeljica. I te šta polužima boga mi. Ja, manje ti smrdi sad u kući, znaš? E, nemam vreme, brate. Manje ti smrdi ovdje sada. Ne, vidi. Samo za decu, vidiš ti. E, nemam pajta, kupuj, nemam knježica puna, ne mogu da punim knježica. Šta je to, brate, kako si ti uzela tih sirupa? Za decu, pa sirup. Deku, da, ako bi ja neću. Sirupi sve. Pa toliko od lekara, vidi. I koliko, koliko si platila to? Bogam te kaže, samo za knježicom sam uzela, jedva mi dali, bez pare, bez ništa. A bez pare si dobila ovo? Da. A jedva mi daju,
Znači dobiješ bez pare, tako? Da, pa... Bo... Brate, šta pije ti si? Da, da pun tri žice. Pa ko pije te sirupe sve? Sve deca, da? Sa dukan. I ti će vama isto? Minardo, svi. Svi? Svi, svi. Šta što? Opa, pa, pa, noć su kašća, ju. I za nos se stavili. Bila je uče, vidi. Da što? Vidi. A? Majo čega. Pa da. Sam bila i peške. Pa se došla je sva hodan, prvo deca. Nije tebi lako, brate moj, ništa ovdje. Mučiš se mnogo ti ovdje, znaš? Mučim ja mnogo za ovo deca. I sad kad ti dođe I beba, katastrofa. Nemam ni deći, ni ništa nemam. Ništa. Ništa, da dežem to decu, ništa. Ni deći, ništa. Pa čekaj, jesi ti njih, rađala jer voliš decu da, iz ljubavi da, da. Ili zbog pare? Ja nosim od nekasa, misliš, ja sad nosim. Vidiš? Ja sam nosim, ja vas sam. Opasna vaša kile, Sandoka, no, opasna, bre. Da? Opasna. Jeste jeli nešto, buljaši, ja? Ništa. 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 Hoćemo da jedemo. Ona bi je to posao bez pare koju ti mu pištrema. Bez pare? Oooo. Oh. Ništa ne nema da pije. Sad kad dođe Zolja, slušajte ovako. Sad ćete da jedete, ali kad dođe Zolja poslije, pravimo je rođendan i bit će i torta i bit će i klopa i sve, sve, sve. E može? I Shakira mora dođi isto, i Shakira mora dođi. Dobro, poslije. Ona mora da paket. A? Paket. Bići i paket isto, i paket isto. Sve. Ajde, Sanduka mora piješ sirup i da obučeš papu. Kaži, vidi na ljubav. I da obučeš papu. Neće, ne, da pije, neće, mrš me kaži. Mora piješ, Sanduka. E piješ sirup. E piješ sirup. Ajde vidi kako piješ sirup, ajde. Ajde što vidjeti. Ajde kako piješ sirup, ajde. E dom baci, ti mu cipao to. I ja. A koliko mu sipaš, znaš kako treba sipa? Toliko, sigurno. Kako dobro, bila bolesni, kako kaša i povraćala. Eto, i daj njemu isto da pije sirup, jer on je bolesan isto. Isto dve. Što njemu dve daješ? Ajde. Sad će dođe Zolita, ju si mi sprljio sunce ti tvoje. Sad će dođe Zolita pa da jedete, ajde, si čuo? Ajde. Ajde. Uf, šta je ovo, brate, ovdje? Ne vidi se ništa. Ću. Šta je bilo? Pa nema ga? Ne. Hm? Ne. E, Zolja, je došla Zolita? Nije. Ušte i piper ispred ore neko krađe ga. Ispred ore obavno. A kako znaš da je ušao kroz prozore? Pa možeš, evo, pred ore. Bio zatvoren prozor. Da. Sad je prozor otvoren. Ne, u nekom se ne otjetu. I pa sad mi pred ore kje idu tiče. Tu ta pred ore mi kao. Da sam iskal mama suha. Koliko što ti je da budu to tvoje? Koliko košta ovo? 17, 18.000, 17.000. Katastrofa. Čekamo da ovdje Zolja. Evo je Zolja. Da. Prvo daj da vidimo što ima tu za piće. To me interesuje prvo. Usur? Usur, hvala ti. Dođi, sedi. E, sad za Sandoka na smoki, daj Sandoka na smoki i vama sok. Ajde. Dođi, Zolja. Aaaa! Sedi, sedi. Koji tim sam joj ne mogu zakaditi. Ma znam bre. To je kući bre, ne bre, bala bi... 100%, 100%. Ne. Sad ću pitamo Zolja zna. E pa neka priča. Šta? Pa mama pa si nas pitala za Hilti, ja nisi imao pojma o čemu ti pričaš. Šta za Hilti? Gde je Hilti? A nekako pričaš? A ne, aj kada je sad? Majmune jedna. Pustite, neka sedne, neka priča sad. Nek se naždare prvo, čekaj, polako. Pa kako zna priča, brate? Nemojte da vičete na nju, polako. Kako ne? A Zoljita, danas je Zolji rođen dan. Ima da nam kaže Zolja sve. Ne pa ni njoj, ne pa ni tebi. Ado, dođi vam Zoljita, ajde, sve vam ljubite, brate. Ja sam kupio fokus za nju. I ja isto. Dođi Zolja, ajde da nam kažeš. Sedi ovdje u cement. Ajde u cement, ko prava kraljica. Pričaj, da. Sve što znaš, Zolja, kaži. Ajde, kaži nam Zolja šta znaš. Ja nisam ne vidjela. Sedi, šta nisi? Ja nisam ne vidjela. A šta nisi vidjela? Molim? Da? Hilti, ja nisam ne vidio. A dobro, ko je uzo Hilti? Ne znam ja i sad. Hm? Ne znam. Ali ko znaš da je nesto Hilti? Ja nisam ne vidio. Ali otko znaš da je nesto? Kako ti znaš da je nesto Hilti? Ko ti je rekao da je nesto Hilti? Niko. Pa kako onda znaš da je nesto Hilti?
Malo prije si nam rekao da pre pola sata kad smo došli kao za Hilti nešto pričaš i Meliti te pitao kao šta za Hilti, ti kao pa Hilti, Hilti. Pa gdje Hilti? Ja znaš ko je uzo? Ko je uzo? Kuj tim? Samir? Kenjo? Ko? A ko? Ne znam, ni Samir, ni tata ne znam. Pa ko je uzo? Ne znam, ja isu. Neću beži! Ako slobodno kaže ko si vidio, nemoj se kiraš ništa, nemoj se bojiš. Slobodno kaže. To je moje, zato. Ako znaš? Priča! Ne te, majko. Zato što... Ajde, kabal, nema veze. Ajde, kabal, 10.000 košta. Ko je kabal, bre? Onaj što su mi ukrali. Nema veze, to sam... Ajde. To su halalije, da. Nema veze, ali Hilti ne mogu, brate. Pa 200 euro, brate. Ja treba da radim... Ajde, da kaže nam lepo, sedi tu. Danas je rođendan. Dobit ćeš paketić, tortu, sve. Ajde, kaže nam ko je, brate, drpio ka... Hilti. Pa kako ne daš malo pa si rekao za Hilti pričaš to pola sata? Ide na dom. Kaka Hilti? A mi nismo ni znali da je Hilti nešto. Dođe vamo, ja ću da je pitao bez vas, dođe s tobom. Dođe vamo. Ali znaš ko je uzo? Ne znam. A kako daš da je nešto Hilti onda? Evo Maja, pitaj Maju ko je bio u dvorištu. E, da, ajde. A Maja. Maja hoće da kaže, znam. Ko je bio u dvorištu juče ovde? Ole Črni. Ne znam. Pa da ti kažem, oni zajedno rade, bre, sine, veruj mi, svi ovdje. Zajedno rade svi ovdje, brate, ja ti kažem. To sve fore, znaš. Ušu u dvorište, ovo je kao spava, ovo je uzo kroz pozor nešto, ovo je odmah, podale poslije boliku u lovu. A ko je bio znači? Sve idu krug. Ne, mi pitaj Maju. Ne, ja ne znam. Ja nisam znam. Ale, vi ne znate ko je bio, a znate da je nesto Hilton. Tako je, to meni jasno isto. Nije nikakav problem. Pa ako je uzo, hoće da vrati, samo kaže ko je uzo. Da mi znamo da tražimo to dalje. Da radimo, da nastavimo kuću, ne možemo da radimo bez problema. Može da ostavimo ovako. Pazi, mi možemo da se pokupimo sad u pola, pred kraj posla i da odemo. Zbog čega? Zbog 200 evra. Pa da. To ne bi bilo lepo, znači bolje da znamo gde je, šta je. Šta radi, broj moje kuće, ne radim. Nemam ni volje da radim, majke mi. Nemam volje da radim, brate. Šta mi pičeš, brate, pa je samo šteto ovde, brate. Brate. Ja da imam, ajde, da imam, brate, da para koje, znaš, radim iz zgrade pa kupim drugi Hilti, znaš, ajde, nema veze, brate. Pa ja nemam, brate, veruj mi. I plus, kad god ode dolazim, puknem po 10 evra ponekad da im kupim i oni mene da kradu, brate. To nije realno, brate. Pa nije, sine. Ja znam da Kujtim neće to da radi. Kujtim i Tamir, ne, ja ti punim na Boga, ne. A dobro, ko je Neđmija? Onaj bolestni, meni nije jasno kako neko zna da je nešto nestalo, a ne zna ko je bio. Da, ne zna ko je bio, da. Znaš. Pa ona mama pre to kad smo došli rekla kao, za Hilti, za Hilti. Šta pričalo, kak Hilti? Pa jesi čulo Neđmija kad je pričala? Ko? Zolja. Ne, sad. Malo pre, pre pola sata. Da. Kad je rekla za Hilti, kad je pitao Meli šta pričaš ti, kakav Hilti bre. Da, pričam. Evo, to je taj Hilti, nema ga. Još je zovem da je pitam šta da mi objasni, pošto je ne razumem. Pa da. A da je tad nije skupila kod mene ništa. Ja pokrijem, nema brata tu, jedan još sedi, jedan nikad nikoga. Nema brata, nema. Ajde da karabužimo danas ovo, sutra ne dolazim više ovdje rad. Idem da postavim. Ja razmišljam uopće i da li da nastavljam da radim. Auto idem, ja sam idem da stavim. Sve u kola stavim. Sve brate, i štrafove, sve uđe. Moje kuće izgubila, ja hoću da kupim. Zna šta stiže da radim. Kodako kuće da idem pare. A ko je udala, da znam, hoće da stavim da ne znam. Zašto moje kuće da mi kradi, brate? Zašto? Slušaj. Slušajte ovako, ajde završimo posao, brate, kupit ću ti ja taj. Ja hoću da ti kupim, majko. Kupit ću mu ja, nije problem, sine. Problem je što se ovdje krade, brate. Problem je što se krade, ja stvarno ovdje, mislim, generalno... Hoće da platim kod moje sin, kod moje drka, hoće da ti kupim novo. Bode ne razumem, ljude, brate, ma tretiram, što da radim, ja. Hoće da platim, kako da Bog, hoće ja da ti kupim. Ja ti kažem, u talu rade zajedno, sine, veruj mi kad ja znam, sine, ima sa svima posle. U talu rade, brate. Ja hoće da radim, ja ću uvek. Ja kad bi krao, ja ne bi krao od nekog ko nema, brate, nego kod nekog ko ima pet auta, šest prata. A vidim, ne hoće da radim tog čoveka. A ne bi, brate... Sramota, stvarno sramota ovo, brate. A ja hoće da kupim. Ako neko uđe u kuću, kroz prozor uzme ti iz hodnika tamo, brate. Kod prozora, bre. Kako, brate? Gospodin, ja? Gde su ovi ljudi, bre, kod se da su napolje, što rade oni, bre? Gde ste vi, bre? Sam je spala, koji tim nije došla ti noća. Tamo? Ja, ka kad ne pido jer je usmija. Pa sad mi njer je usmija. Ti aj kaže Bogu. Ja hoće da kupim. Da si ti joj sad uživim. Baša, ja kad ti kažem, hoće da tražim kod tog sinca. Da, da, sljedeće godine, u decembru. Ne, ba, loji, hoće da ti, neće novu godinu, neće da držim, neće da kupim, brate. Pa preko sutra novu godinu. Pa dobro, hoće da tražim pare, brate, kod nekoga.
Šta da radim, kod moje kuće? Završimo posao, sine, nema veze, ajde. Nije prvi put da smo... Hoće da ne radi, onaj čovjek ja. Nema veze. Koga on traži kod koga? Budara. Ne priča mene. Kut ima da se kod Samira... Kod koga je došao taj? Što ima ne sedi? Ja, nema ništa kući tu, zvaram se. Nemate dugo, brat. Ha? Nemate dugo. A ne, radim. Bilo neka donacija, pa to ja sam dao kopiju, brate, za tebe, ozbiljno. Ne znam. Posle čovjek ti dam 50 centi, ali dao sam kopiju. A dobro, dajmo to više. Pa da znaš. Dobro. Inače, ovako. Nervozan je, besim, brate, ukrili mu mašinu. Ma nema, ti ga malo prtaš, dobro, to je. Ti neki mi, dobro. Evo, ti? Pa evo, tata se probudio. Domaćin veliki. To da radi, brate. To nešto nije ti dobro. Pa kradu alate, brate. Nemoj da pričaš. Tako, uzeli mi hilo. Pa tebe svaki dan kradu alate. Pa jel vidiš? Ja treba da radim, brate. Gledaj, više, ne. Dva mjeseca da jedem, pa a mjesec za nas alat. Slušaj, pa više košta alat, to zaradiš. Ti znaš koliko je alat? Došao izvidnicu da vidi situaciju. Misliš, a? Pijunče na ovo. Ona nije sve isti. Ne to, ona gleda. Evo da ti je tamo. Sve lopovi su odbira. Slušaj, ovdje čovjeka jede, kad stavi hranu u usta, mora zapori usta da, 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 da ne mljacka. Iz lebrima ti uzmo lepo uz usta. Tebno, mi imam problemi. Ojem kože sam ušao da promijem vrat, opet sam ukustiti me djetone. Kod mene ne može niko da sadi. Ovdje sam bila bolje... Samo može da dobije noge. Nego li imaš ti komšija neki Hilti iz Nemačke da nam prodaš? Evo, znam on. Lopato, kramp imam, kog hoćeš? Ako imaš neki boš slobodno, ne, znači, ne. Da, neki da je kao novi ovako. U pola cene platit ćeš. Juk jem košicu. Ne sedim bre tu bre. Kastrina, kurna. Ne. Ja tu ne sedim. Slušajte ovako, ne vređa, priču nema ništa. Ajde izrukamo tu kupatelju i paljima, bre. Ajde izrukamo kupatelju, demontiramo elementi i palimo, bre. Ajde, znam da nemaš vodu, besi me, ne brini, kupit ću ti ja. Novi, brate. Kupit ćemo novici, najte jedno vesu. Čekaj samo da je sveću novu, da ja mogu posle da krenem. Dođi, viš ako smo radili, viš. Dođi. Su stigli momci, jeste? Stigli. Oni su iz Obrenovca, inače su... Mi smo inače iz Barcelone. Mi smo vaši verni pratioci, stvarno pratimo svaku epizodu i... I svaka vam čast to što ovako činite i ja sam oduševljen, znači, ali stvarno hoće. Hvala vam na posjeti i dobrodošli. Stigle klopa za deco. Izvolite deco. I slatko. Pa ne pa da, alo. I voće. Ne, ne, ne. Evo, dajte malo babi, a što? Daj babi, da. Da, kafe. Opak da reći, daj meni malo. Ima dosta malo za kafe. Uzmi smijer. Uzmi slobodno, bre. Uzmi. A šta uzmi? Nađi joj. Kako on napravio radovi? A uđite, pogledaj slobodno. Ovako završamo, da. Ne seri čovječe, šta se dešao, svi kradu ovdje brate, moguće to? Ne znam ja. Su lopovi ovdje. A šta su uzeli? Ukrili nam Hilti brate. Pa gdje su imali oči, ti imali oči. Kažu kao ušli kroz prozor, ova Zoljita vidjela kao tu šetaju, ušli kroz prozor i nema ga sada. Ja kažem ko uzo, kaže pa ne znam. Dobro majstvo tad imaš, jače majstre. Dobro ste sklopili ovog majstra. Za kupatila. Militija? O, dobar je Militija. O, jaka je majstor. Vidite se da je jak majstor. Mislim da je bolje od besima majstora. To put. To put je bolje. Da, da. Pa, on, taj bi ti tišao kući. Ko? Pa. Besimče? Da. Pobego bi već. Pa ja. O, boli ga to, znaš, boli ga se. O, tu ga boli. Pa vidim da ti ga malo prtaš, malo. Pa malo, ja volim malo da ga zamučim. Pa, pratim ja, pratim. Ljudi mi kažu, dule malo ga je malo na kraj. Pa je, tako i treba. Tako i treba. Po tebe smo karali dosta. Pa na 300 evra, pa ona 200 evra, 15.000 jamo. Da, i si još ti. A bio da tamo? Da. Pa smanjio, a je bio sam upravo tamo. Sam bio upravo. Zašto? Pa da se smanjio ovdje. Da, jesi, jesi. A? Yes. E, vidiš. Opasan ti ovaj deda, sin, a? Opasan. Nema. A nema te dugo čovjek, što te pa nema? Pa nema, kući sam, znaš da ima lopova dosta u našu kraju. Pa znam. Pa evo znamo sad. Pa nema neko kući, samo ja. Svi su tišli ovi preko. Da rade, a? Da kradu, isto li šta? Ne, da krade, pa idu. Nego? Pa jel, otišu na svadbu. A nas ko se ženi? Pa nije, u ovaj, suneta. A što nisi kopija posla, brate, malo? Gdje? On je zvezda, brate, kako, tamo. Gdje? Ono bi ti pare kući, sine. Malo pa ne, igra, malo peva, baci. Ne može, ne? Zato, mogu velika gužva, velika familija. Velika familija. Nije bilo mjesta za njega? Ne, ima mjesta, ali... Nisam. Da, glupa je. Dosta.
Doslovno tamo, a? Neće ovako, nema ništa novo. A? Nema ništa novo. Nema ništa, dula sve po staro, radimo. Jesi u kreditu? A? Jesi u kreditu? Pa ne, još pola godine gotovo. Skoliko? Pa kako još. Koliko ti rad? 30.000? Pa i malo više. Uf, brate, dobro ti plivaš, sine. Dobro, gdje sam i radio? Pa dobro, njih kasa piša. Pa nemam kasu, više nemam kasu. E mu uzimaš po 50% platu, uzimaš im? Pa uzem preko 27.000, prva isplata. Tebi? Da, samo, a ovo kredita ne računam. Sinka dobije celu platu, mu uzmeš pola platu za kuću? Da, da, da. Moraš to, pa mora. Živi kod tebe, kako, tako? Pa i treba tako. Sad ima novo kod tebe dvoje. Uzi besima, trpe ga malo za ovaj začin. Neće, nešto je ljud, vidim ga, o, ma znam, uzeli ste me u parče leba za desu. Trpaj ga malo. Nema, nema, nema niko da radi, mora deca da, znaš, ono... Da se jede, da se pije, tako? Ja, be. Opasno. Čujem, čujem, idete preko puta da snimo se. A, ako to nije kam dela? Dobro ste radili. Za to nije? Da, ako to nije. I on isto jajere, mislim, teško. A? I on jajere. Pa to ti još gori od ovih. Gori. Ne, ne, tamo bit će tuče, bit će svašta. Bomba. Da, da, da. Ko da je pala bomba. Jeste, jeste. Tako je, tako. Hajde da čujem sad ovako, čekaj, čekaj, sam polako. Sad, ove su već problem ozbiljan. Znači, fali i tebi 100.000. Da. One koje smo mi kupili od ova, ovoga da radimo i te fali. Da. To je bio juče. Juče sam štemao ovo za struju, sveđaš se? Jesi. I tu je bio dan, nikoga nije bio. Znači, fali tvoj hilti. Evo da veruj da baba nije zaključa. Fali besimo hilti. Da, i ko zna šta od svih tih stvari. Brate, fali i Milošu Kjelti. Dule, slušaj. Završimo kubatom i cepamo. Brate, moguće ovo danas unika, da ovdje mi radimo u njih, brate. I fali i Milošu Kjelti isto. I Milošu, što je radi jučer smo ovdje. Štemamo jučer, znaš što nam bojemo što? Njegova mašina. Hilti. Isto njega fali. Štemamo jučer ovdje. Da? Da. Nije odmah to. Znači fali besim u njegov kjelki, dva komada. I kožna sta sitno fali što ne znam. Nema brea vata, nema ništa od vata. Samo moje odela stoje i jedan produžnik. Nema ništa. Sreća, ovo je bila pokrivena sa tepik. Ja tam i... Da je ovo uzao i ono... Da ti pik tu. Da ti pik, da ti pik, ja stavim tu bam, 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 bam. Da ti jebe, da ti pik pokrivim. Baba ga bolila da zaključim. Da pokrivim tebe, sinjoć. Sinjot, bre, mala bilja, sinjot, sve pokrije. Pa kažem ti, nema, bre, nema hilti, ovaj mali štemalj i nema ovaj za burgenje, ovaj. Učenje za učenje i to. Pa da, burgenje, učenje. Taj bošov je skuplje nego god. Kada to, brate, ja ne znam niš mi je, stvarno sramota, brate, iskreno se čemu. Sramota, brate, vjerujem, tam je poludino. Pa ja ću da poludim, ali nijem ništa od toga, šta? A? Zoveš Samira, kaži sutra da mi kupi. Može da uzma šepa 200 evra neku. Njegovo društvo dolazimo, nije moje društvo. Brate, ja zvarno... Ja sam da ceo ono... Ti su čuta muzika, brate. Kod tebe. Šta radimo, brate? Pričite ovako odmah, šta radimo, brate? Da bi nas kradu, bi nas ovde, brate. Završavamo u buduće gdje god da radimo alat. Obavezno se nosi, nema ostavljanja, nema poverenja. Čisinuć sam ostao umjesto da sednem lepo, popijem pivo ili sok, nebitno. Ostajem tamo da se garavim u njenom prču. Dođem ujutru, nema hilti, svi se prave blesavi, ne znam, ne znam, ne znam. A pitaju gdje ste našli hilti. I žohara što stukali? Isto hilti je mali. Aj, žohara košta nov. Košta 7-8 iljede. Na više košta ne bi. Ma ne bi te, da je 500 dinara, znači... Da, ali... Neko ti radi kuću. A te, da imaš malo bre karaktere, brate. Ne vre, nek mi kupim, ne zanimam. Ne, ništa, ne što da urodim, brate. Sa iskreno, ja bi otišao da mi, iskreno. Ali ako odem, brate, s njim ljudi me pljuju, brate. Završit ćemo dostojanstvo. No da kažem, završiti, svi ste vršili posao na pola, novo, nono. Gdje god projekta koje smo započeli, ba, to je isti problem je bio. Ne znam šta su imen doli, šta je s njima, brate moj. Pustit ćemo im kupatilo u pogon, ostalo sami neka završavaju sve što im ne treba. Tako je, nema šta tu, samo šmiglanje i krećenje. Ja ću Melitu bratu da pomognem, 2-3 dana da završimo i... Ma nema nikakve krećenja, ništa, neka kreće sami. Ma ne kreću šta, imaju ruke, hvala Bogu, nisu glupi, brate. Kreću gore, dole, pored dole, ajde. Možda se okupaju i to je to. Ali montiramo boiler. Bojler, ćemo da montiramo. Montirat ćemo da imaju osnovne uslove, a za ostalo neka rade sami. Ništa, neka bude tako. Onda neka oni kupuju sami česni to. Stavit ćemo mi već u šolju, bojler i jednu... Šolja i doviđenja, vrate, imate kupatilo tamo u funkciji. Niste ljudi, doviđenja. Nula ljudi, brate. Nula, brate. Da ti kažem, ovo su talu koji ti mi sami, nema ko drugi, veruj mi, brate.
Reko nije Lucine, bre. Koji ti bav brat mi šalje privatno poruke da su njegove majici ukrali 1000 dinara, Emin? Emin ulazio, nije unutra. I mene pisao, brate. Da. A Zdravku ukrali 30 evra ovde, ovde iz kese. A znaš ko je krao? Ne znam. Deca, znaš ko mi rekao? Ova što dolazi, ona... Kumrija. Kumrija. Kaže, deca su krali, znam ja. Deca! Uradit će za sanitariju ako hoće Miloš, neka im postavlja, neka se snalaze. Znate... Čekaj, neću ti da postavim nikom sanitariju, ništa, ni boler, ništa. Ma, ako ima Miloš, bolje neka radi. Ja iskreno nemam volju, ovo ćemo nekako da... Završimo, jebi ga, šta da radim? Idioti. Ništa, ja, ajde. Ja nisam imao svoj hiltim i danas ne bi imali čime da radimo. Znači, da. Kuća ti se završava, ti mi lomiš noge da ne mogu ti završim kuću. Druže, uviđenja me. Ništa, ajde, bacimo se na posao, dodajemo danas što više, brati, palimo, ajde. Ne, bre, završim ovo, neću, brate. Šta je bilo? E, ali mogu ideš nešto da ti kažem? Ajde, može, kaži mi. Zovno. Ajde, kako? Likni posao. 100 dolara iz Amerika, Kanada. Sad ti kaže, brate, ovaj, Admir. Evo vidiš. I gledaj kako sam ja napisao, nisam ja pokvaren dule života, imam tako srce. Posao 100. I ja šta sam mu napisao, gledaj. Sad će ti naći, vidiš. Kaže, uzmi za sebe, ko? Nisam teo. Ja sam rekao, za 80 kupujemo deci, a 20 da dam babi. Ali međutim, sad neće da dobiju ništa. Sad, mi 100 dolara. I dodat ću još malo, kupit ću novo Hilti. Admir, hvala ti puno, brate moj. Čekaj da im... Malo mi je glupo, ali... A to je gnev, bez, što kažem, krivo ti. Brate, jeste, nema na čemu. Čekaj da vidim, hvala puno već, majstorci. Čekaj, samo da vidimo kako... E, šalje Admir Jusić, do. Admir Jusić, pozdrav veliko, brate moj, da si živi i zdrav. Amir, vi Admir, Amir. Čekaj da vidim. E, Amir. Amir, daj ljubite, brate. Nemoj se ljutiš na brata, moram to da uradim. Mora da kažeš nekako. Da. Ovu situaciju, ali kupit ću ja i za njih isto da jedu. Nemoj se daš, nemoj bez, pusti. Bez obrasti to uvijek. Pa vidim ja sve svi, ne vidim ja, ali ja samo čutim se. Dobro ve, dokle da čutimo, brate, gdje god da idemo, krade ona mala, kod kujtima, kod duke, ona, gdje god da radimo, nigdje ne završavamo posao, brate. A znaš šta, će da ispade ljudi da smo mi muljatori, brate. Da. Pa majke me jeste. Pa nama evo, bolje završimo ovaj... Pa evo, pazi, tebi je nestao Hilti, došao je Žohar, polupan, jedno ga tamo drogiran, nestao je njemu isto. Tako je. Nema veze. Evo, znači, dodat ću ja još 50-60 evra i nov. Možda je Žohar to uzao pa korsko si. Mi ćeš, a? Prvo za 1000 dinara. Gde je Žohar? Tu Žohar? Da. Što radi te Žohar tu? Što radiš tu, bre? Tražim babi da pustim. A? Ne mogu da naću. Šta tražiš? Ovo pesmu, baba hoće da vidim. Ti bio Miloš sinoć? Tu, na Zale Music. Tu sam, evo. Miloš! Uđi, bre, pusti mu čovječe pesmu. Za struju, gledam. Šta je uzem? Ona, pasuk. Pasuk uzem za struju? Da. Samo fasuk sam uzem na mjestu u radnju. Pasuk. U prodavnici. Ništa drugo ništa ne. Ludnica Neđmija, stvarno Neđmija baš sramote radi kao ovo. Kuda meni, moj poče da umrem, njome ti to umrem. Ma nisi ti kriva. Nisi ti kriva, ali slušaj me, znaš što je problem? Da ja tebe razumem, to su tvoje deca, ti voliš tvoju decu, zajedno ste svi. Pa nije to to. Vidiš da ti kaže, kukulja ne mirate u vaku. U svakom žitu ima kukulja. A ne može tebi komšija da uđe ovde, ako neko iz ove kuće nije otvorio vrata. Ili otvorio prozor, e, razumeš? Da tvoj komšija ne zna šta treba da uzme, gde stoji. To se zove tip. Brate, razumeš? Ona je i torta sinoć. To se zove tipovanje. Vidi, ona ti i torta sinoć, ona je i torta, to kaže tata mjer, to dobila. E, vidi sad, i torta je ta spavana, ona, brat ovako, a ona otporna. To je bila deta tu, zato oni tam zatvorena, ona tu. Kaže, Tamire, kaže, ha, ona sam, kaže, šta hoće li prasiti? Kaže, ništa. I tišta. I tišta on, ona, ljuda tu nije da korida, ta, ona. To je to. To se zove ti, Samir. Ovo je Samir, ti bez nije. Samir ne zna. Pa ne zna. Ne zna. Ne zna, brate moj. Ne zna, hajde, to.
Slušaj, ja sam se dogovorio sa momcima, oni nisu da dobro je posao, jer su stvarno mi uvređen nego, razumeš? Ali ima da ti ne žmije odalje ove keramike. Kako? Ima da ti završe keramiku. Da. Završit će. Ne sekire se ništa, a za montažu vidi sa žokarom, kad bude mogo neka ti montiram to sve. Eto. Pošto oni neće da rade više. Ljuti su, stvarno su ljuti, ozbiljno ti kažem. Mislim da, ljuti su momci, razumeš mi razgovor. Znam, brate, znam. Ja neću, samo ću ovo upatljivo završim, ništa više ne pitam. Šta možete, brate? Poklova da bude ne zanima. Da mi pomogli kod Boga, šta možete... Hoćemo ti odlogu ne zikiriti. Šta ne možete, pošti, uživaj, brate, sve. Uživaj. To nije dobro kod mene u vas da bude... Pa vidiš što se dešava, kablove su nam potrebno. Tamo kod mene, alat. Tamo kod mene, zašto tamo kod mene? Ne znam, brate. Pa ja ti kažem, tvoj sin ovaj mlađi nije cvečka. Kako? Pa nije dobar. Zašto? Pa zašto? Pa zašto? Pa zašto se druži sa njima? Ne. Ti kunim njo Boga, ne. Ne priča za nikoga. Ne. Moje sin samo ide na posao, spava, niko ne dođe. A sin je otac i dosta tamo. Dobro, vidjet ću. Tako i moja majka misli o meni. Ne znam, zašto i dosta ona kod mene, zašto? A ja ću vas... Nemoj se ne vireš na izmija, rekao sam ti završimo ti kupatilo užove, ne si ti rekao, ajde. A ja ću ovako da dolazim, dobra sam mislim. Mora se obučiti, danas ti rođena zove, lepo da se obučite. Ja ću da... Mora se obučiti. Dobit će po. A ja ću ovako da dođem, aj. Ti ćeš tako. Tamo kod mene dođe da kradi, ne rod. To nema lijepa da jede. Pa nema. Malu kuću imam. Mora čarape da obučiš ti patike. Imam čarape. Sve. Imam ja čarape, hvala Bogu. Dobro. A baba je ne dodati. Slušajte, momci, ovako, generalno pričamo ovako iskreno. Baba nije loša žena. A nije, ali... I Shakira nije loša isto. Ne. Nego su polupani, razumeš? Ali što brani Zolja da priča? Zolja zna nešto. Ne brani je, bre, ništa. Pa šta Zolja zna, bre? Žena zna da se nalazi. Da, ne znam koliko jedan plus jedan. Da, ono napred je pitala njega gde vam je Hilti, još to nisu saznali da je Hilti mesto. Kako to? Čekaj, zatvorim vrata, uzeti, ne ulazi prašina. Znači da Zolja zna sve. Ona je znala da Hilti nesta. Dobro, ona će reći ako zna posto nešto. Reći će, da? Ne daj baba da priča. Ne daj baba da priča. Misliš? Dobre. Pa jer ga lamila baba na nju ruki pričala. Nisam razumio šta je kaže, ali... Pa to nije ovo. Uspucali ste brzo obe sinče. Idemo se nešto. Ote, ja sad iš jedan restuća. Ovdje krenem. A ti me liči, ti tu završavaš, tako? Ovdje sam gotov, sad krećem. Ovdje, coku. Tamo ću ja ovo završiti. Tu ćeš coku da pičeš, pa da, coku imaš do ovdje i krećete pod, da? I sutra pod, da? Danas ću samo da ozidam ovo za kadicu. I možda uradimo kadicu, nemamo vremena. Nemo cigle i to. Ima cigle. Znači, nije loša Kenjera si, ne? Ovdje je velika. Krast, majki, znači ovo ko soba da je. Da. Majki. Jel nemaš možda neki Hilti na prodaju? Imam. Boš. Imam, boš. Imam, bre. Daj da vidim. Boš, da vidim. Rekao mi Tule. Da li to realno, brate? Pa ja. Ja ne mogu da verujem. Igrava se, deca, šta da. Pa da, verovatno. Šta znaju šta je Hilti? Da. Ja ne mogu da verujem, brate. Pa i kabalove dovodi. Da, Miloš, ali ajde. To je bilo napolice ko veliko. Ja sam morao sve da kupim, morao ti kupim ponovo Unimed, ponovo Hilti, ponovo Unimed. A imala je ključa da ispravlja, bravo, samo da je zaključio. Pa ja kažem, što nisi zaključalo vrata, nisam zbog Ljolje, tako rekao? Zbog Ljolje. A ovamo mi kuka, sredi mi bravo, zaključam. Da. Pa čekaj, brate moj, ne nešto zbog gledalice zbog, ali ja odvajam od dece, neki put, znaš kad idem u Lidl, kupim neki alat da bi imao da radim. Znači, a nije razlog da krade nije, da razumijem. Kako ja sada pušim za ovo? Ajde sad, kako ti, ostavio si alat na poverenje nekoga drugog, ste marno. I ti dođu da radim. Juče bio tu, štemao sam još tu. Brate, to te hlebom radi nije. Realno, njih to hlebom radi. Zavata nemaš ništa. Taj Hilt nije našao na ulici. Pa, to ti kaže, brate. Ne, ne, sine, jakava firma, kupit ćemo mi novo alat, ne se kirajte. Ne se kirajte se, momci. Sve to stoji, ali... Razumem o čemu ona priča, ozbiljno, kad smo mi došli ovdje, ova mala je rekla kao Hilti, Hilti. Da, i ti je... Kako je znala unapred da je nestalo. I kad je odvedem na stranu da priča šta zna o Hiltiju, baba se dere na nju, ne daj da priča. Mislim, ne znam, neko ovdje nekog ozbiljno keca u nosak. Ajmo kada se dogovorimo, pošto smo ovdje sada ovako, sad ćemo da uradimo i da završamo s ovim projektom.
šta će da radi? Da znaju ljudi. Mene, da. Ja sam ovdje završio gotovanje, samo šmiglane i krećenje, ali to može oni, njegov sin, onaj Samir. Znači, ljudi, ostavimo kantu polu disperzije. Tako, ima tamo, daću ja valjak, nove četke što sam kupio, isto daću mu, nek kreću, nije meni problem da krećem ja, ali neću da im krećem. Kad oni znaju, znači od moje djece da vade iz usta, mogu ja njima, brate. Pa čekaj, pa jeste, brate, pa nije zajebancija. Pa me nije krivo, mislim, čime da pušim sa prstom. Ja idem kupim u Lidl, šmigle, brate. Šmigle, kopi, šmigle ti, šmigle. Idem u Lidl, brate, bez da kupim bil, nešto drugo, ja kupim šrafciger, nešto, bilo što, brate. Pa nije to u redu, brate. Nije. Melice, ti do tebe šta je? Završit ćemo keramiku, još sutra ja više ne dolazim ovdje. Ko će da im montira sanitariju, ne znam. Neka montiraju sami, neka kupuju, nek se snalaze. Znači misli da je to to? Tek kap koja je prelila čašu, iskreno. Znači, ajde jedan hilti, drugi hilti. Kabal. Ko zna šta sito fali što još ne znam. Ma fali, znaš koliko jela se bilo tog? Meni unimerane. Puno. Nema mi, šta mi još ono nema. Šta cigerane. Koliko još imate da radite sad ovdje? Šta još imate? Danas i sutra imam još nešto malo tu zidove. Da završimo sutra, podi, duđe. Ćao. Sutra ja neka plaćaju majstore da vide koliko to košta. Kako ja sam njega kažem, brate, da nećemo da uradimo, brate, sve. Meni je malo neprijatno zbog njega. Pre meni je krivo, ali što ne kaže ko je, kad već zna. Znaju sve, znači kriju, kad prikrivaju. Kad se već ispalila mala unapred, ona je brani da kaže istinu. Ja čujem nešto tu, ja, znaš, kod kante uzem da pravim lepak. Ona, a hilti, jeste našli hilti? Unapred zna šta je nestalo. Još mi niste znali. Ništa šta, baba, odluka je majstorska, nije tvoja. Majstorska, neće da radi dalje. Ćao, do viđenja. Ja. Ako ima drugih majstora koji hoće da se uključe, tu su. Izvolite, brate, prijatno vam bilo. A ja da radim za alat ne mogu. Što bolji alat, što skuplji, izvolite, nastavite radove. Pa jeste. Juče sam štavalo, čovječe. Juče bio tu, danima bio tu. Moglo da se zaključao. Ali uvek nam fali ovo Licko da završimo projekat, brate. Ovo Licko, sine. Ja ne znam što, ja mislim da nije do nas. Ovo nije do nas. Evo danas smo došli smo ovdje, raspoloženi smo bili svi. Ajde da šljakamo, ajde ubrzamo posao keramiku, pređemo ovo i završimo to. Farbanje, to jesmo njim ofarbamo pod i sve. Ajde, danas je Zolji isto rođendan. Pravit ćemo je posao rođendan, ajde. Obećali smo paketići, pokloni, šta već. I plus smo rekli da uzemo da šalujemo ovdje, jel tako milite? Da uzemo onaj šoder da iskoristimo i pesak, kupimo 10 džaka cementa da izbetoniramo ovdje lepo. Jel smo rekli? Jučer ja i on smo pričali. Hajde, gledamo što bolje da bude babi, gremota. Rade, zarađuju, neka betoniraju, neka šaliju. To je to, evo je baba. Evo, vi je kažete, ne znam, neću ja poslije da bude da sam ja nešto. Hoćeš meriti? No, sve jedno. Danas i sutra mi završavamo keramiku i to je to od nas. Da. Da kaže? Danas i sutra, baba. Danas i sutra će da rade, ovo drugo ništa više ne stavljaju. Niti česme, ni bojler, ništa. Pa dobro, pa da to. Znači... Vidi, nije, ja iskreno ti kažem, ajde, ja sam nekako umem da i oprostim čoveku, ali ne zaboravim, razumiješ? Ali ovi ne opraštaju, niti zaboravljaju. Ovi su gori od mene. Pa nemam čime da radim. Iskreno ti kažem. Pušimo. Pa oni, neće da nastave, neće da radi. Ovo neće da radi. Ako sad popustimo, nastavit će se isto. Pa isto. Pa da. Znači to će onda da nas čeka i na sljedećim projektima, znači mora ljudi da shvate da jednostavno nema zezanja. Ako smo došli da pomognemo, da radimo, da uradimo, da ga završimo. A šta sam ja kriva? Nisi ja sam ništa kriva. Očekujemo od domaćina da i on učestvuje u svakim radovima, znači razumemo i posao, razumemo sve. Može i posle posla da se pomogne nešto, da se iskopa, da niko nikog ovdje ne ferma iskreno. Pa da, ovdje se očekuje mnogo od nas, a mi hoćemo da izguramo, izgurali smo dosta. Ali, brate, na kraju uvijek neka sabotaža. Uvijek. Da li ovaj žohar pijan prebaci matetira nekog ili se krade? Nešto se dešava uvijek ovdje. Pozmino. Cirkus. Ne znam, vidi na žmija, završi ti keramiku i ne znam, već što je demontiramo, depostimo. Daćemo ti kantu farbe, one četke što sam ja kupio daću ti, neće da ti naplatim 200-300 dinara. I ima šmigla koje će da šmiglaju sutra, nemoj da šmigla. Nemoj više, znači šmiglu ostavi tamo. Nek, ne, to je to. Samir kad dođe šmigla, da šmigla. Samir nek šmigla, ima ruke, nek šmigla, nek kreće on, to je to, brate. Ćao, dobiđenje. Jel' tako, Melite? Ajmo da radimo, završimo to da idemo. Ako možemo danas, završimo sve, ajde. Kajim ti nađi mi je, baš su ljuti, brate. Ljuti su. Nisam ja kriv ništa. Daj me da nisi ti kriv, ali... Kod na to, Bog da čuva, Bog da... Da, kako da kaže, da i bije Bog. To mi radi narod ovako mene. To je... Da i nas pravi. To mi krade tamo kod mene.
a Bog hoće da, da kasni. Pustite, brate, hvala. Puno, šta da radi? Neće da radi, neće. Pustite, neće, ne ljutili su, baš ne ljutili. Pa dobro, i meleti... I meleti ljuti su, pa je, pa naš, kada si svaki dan nešto, brate moj? I meleti besi, naljutili se. Ja sam kriva? A pazi, vidi ovo, ja tebe nisam rekao, pred 7-8 dana, primjer, Zdravko, naš Zdravko onom, što dolazi ovdje. Neko mu uzeo 30 evra iz kese ovdje. Da, i njemu isto. 30 evra mu uzeo iz kese neko ovdje, od deca. A to je ovo. Ja tebi to nisam rekao. Već kod mene. Ali to je bilo, znaš gdje je bila kesa? Tamo gdje mu stoji alat, dečko ostavio tu kesu, neko je došao, uzeo 30 evra. I šta i, brate, nema. Ko je uzeo? Ne znamo ko je uzeo. Da, ko je, ko je. A? Pa nisam mu dao, tko ja znam, da li mu je razumeš, a sam ja sad dužan da čuvam pare nekom. I sad ko ću mi platiti, ja moram platiti ovo sada. A daš baba, Boga ti ne znam. Ne znam, neću mi je šati kaj. Samo malo. Žokaro, ako ne radiš paljba, ajde, kop, izlazi se cijel. Ajde. Meni ostalo još ovo, brate. Dobro, sad čekaj. Još tri komada. Prosim da kroje malo oko ovoga. I da uradim jednu coklicu. Ti bi ovaj, minuti keću da radiš coklu, a? Coklicu i ozidat ćemo ovdje kadicu, sutra ćemo da završimo pod. Sutra pod i kadica? Da. Može tako? Ne, danas zidamo. Danas joj zidamo, a sutra ćemo da stegnemo. Koliko treba vremena da uradim to? Sad vremena? Coklu? Kadicu, malo. Manje. Oči da radim ovdje ovog klipa, pošto Zori je rođena, radimo pripreme i to, a? Može? Može. Ništa ovaj, ako znači opet gadilište je... Propo, prekida se projekat, opet. Nije, neće se do kraja završiti. A Žokar, je ti krivo Žokar? Pa jest krivo mi iskreno. Iskreno, bo čep, koga ti najviše krivo? Zbog babe. Ali zbog babe, meni zbog Šakire iskreno najviše mi krivo, žao, znaš? Da. Mislim, generalno sve od zbog Šakire, s onova žena je odbira mučenica ovdje, brate. Znaš što kaže, babu što kaže? A? Kao, što prekidate posao? Ko vi se krivi, ti i ovaj majsar, znaš? Ma neka donesu, kaže, malo, neka donesu, kaže, ali reko ti Dule, da, kaže da ću da kupiš, da će ti kupi Hilti novi. Neko ne radimo. Da. Ako donesu alat, možda se nastavi. Da, evo, nek mi donesu danas, slažem evo sutra, nek kupi, sve ćemo završiti. Ne mora kupi, neka vrate ono staro i to je to nastavljeno. Dobro, staro ili novo. Znači, to je to rešili ste, momci, ja? Da. Dobro, bez ja poštujem vašu odluku, ipak smo mi tim. E tako? Tako, brate, nema tu šta. Nema tu ovo moje, ovo je ovo što kažu, naše kole, kolektive, ja naš, uvijek, odlučujemo yes. Zajedno, idemo, yes. Jedemo govna, ne jedemo, tu smo uvijek svi. E, toliko od mene, ništa, prekidamo projekat, sutra dolazimo, dodadimo pod, prebacujemo se kod Tonije Kandele, prezime Narkoman. Kako nađeš ti? Tamo će biti još gore, brate, znate. Da, znamo, vidimo tamo ćemo da nosimo sve sa sobom. Pa da, morat ćemo, nema više, nismo besima, držimo se tamo u kući. Se razmišljam i cemeno se kupuje na kilo, ne na... Da, na kilo, da. Ništa, to je to, hoćete do ljudi dođevu. Lajkite, šerujte, pratite nas. Vidimo se, pozdrav veliko, evo ga. Pretplatite se i hvala vam puno na podršku. A ti ovaj... Moramo da odustavimo. Hoćeš da se smiriš isto? Ja sam se smirio. Sigurno? Pa sada si prebačio, što je prvo pomoć da tamo da je bila niš. Poslušaj će svi Žokarovu pesmu. Tako, izašto je na svim platformama. Na svim platformama. Pozdrav za sve fanove da ste mi živi zdravi, vidimo sljedeći. Ćao.